svoju boju i vi možete jesti hranu samo te boje. Hajde da gledamo novi izazov. Aha, Emma je dobila roze žvaku Huba Bubu, a Marie ima smrdljivi sir. Uj. A šta je kod Majka? Wow, to je sladoled Oreo, super. Jedva čekam da probam. Wow, pogledajte, unutra su još i kolači Oreo. Ekstra. O, da, hej, devojke, ovo nije za vas. Sklonite se. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. O, da, jao. O, kako mi je hladno. O, ne, Mike se smrznuo. Devojke, morate ga zagrejati. Da, to je odlična ideja. Mike, ne brini. Uskoro će ti postati toplo. O, da, već se osjećam mnogo bolje. Hvala vam, devojke. Marie, sad ti. I ja? Kakav užas. Jao, ne znam kako ću to pojesti. O, ne. Ukus je odvratan. Ne sviđa mi se. Neću. Marie, ne može tako. Takva su pravila, moraš sve pojesti. Baš ste bezobrazni. Dobro, sad ću ga pojesti. Jao, to će predugo trajati. Ne mogu više da je čekam. Pogledajte, jedem ga, ali uopšte se ne smanjuje. O, konačno su zaspali. Hajde, dođi kod mene, Miki. Ovo je za tebe. Možeš pojesti sve do kraja. Hajde, jedi slobodno. O, svaka ti čast. Hvala ti puno, mnogo si mi pomogao. Eto, sve sam pojela, pogledajte. Odlično, znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju žvaku. O, obožavam Huba Bubu. Prelepa je, sad ću naduvati veliki balon. Jao, Emma, balon je stvarno veliki. Jao. To sam htjela da ti kažem. Sad si sva lepljiva. Emma, nemoj više duvati tako velike balone. To je odvratno. Izvinjavam se, nisam htjela. O, šta je sa vašim ušima? Promenili su boje. Oho, to je jako zabavno. Čak i miš Miki ima šareni uši. Wow, Marie je dobila banane, a Emma ima roze picu. Šta je kod Majka? Wow, to su plave nudle. Mike, budi oprezan. Nudle su jako ljute. Hej, ja počinjem. Dobro, samo požuri. Jao, jedva čekam da probam bananicu. Prelepa je. O, da, oduševljena sam. Joj. Haha, tako ti treba. Hajde, Emma, sad ti. O, da, jedva čekam. Wow, ovo je slatka roza pizza. Oduševljena sam. Želim da pojedem odmah 2 pačeta. Šta je, Mike? Hoćete i vi moju picu? Dobro, možete pojesti ovo. Fuj, ali sva je u tvojoj pljuvački. Ne morate, onda ću sve samo pojesti. Ostalo je posljednje pače. To je to. Hajde, Mike, sad ti. O, da, već sam pripremio štapiće. Vreme je da probam svoje nudle. O, da, ukus je baš dobar. Wow, to je ljuto, ali sviđa mi se. Poješću odmah sve nudle. Oho, svaka čast. Jao, ovo je preljuto. Ide mi vatra iz usta. U pomoć. Naravno, Mike. Emma, sipaj. Da, tako je mnogo bolje. Hvala vam, devojke. A neka hvala. Wow, Mike, tvoje usne su postale plave. I kod devojaka isto. Mike, takva si cura. Neću to komentarisati. Pa, idemo dalje. Došlo je vreme za novu hranu. O, Emma ima roza chips Pringles. Mike je dobio plavi sok. A šta je kod Marie? Wow, to su žute bombone Skittles. Emma počinje. Da vidimo. Wow, nije samo pakovanje roze, već i chips. O, da, ukus je ekstra. Pogledajte kako usne imam. A ovo su mi nokte. O, da, oduševljena sam. O, ta
samo ostao još jedan čips. Što? O ne, zagladila mi se ruka. U pomoć! Mike, pomozi mi. Sad ću. Da, uspelo. Baš ti hvala. Nema na čemu. Šta? Mike, hajde, dođi sebi i jedi. O, da, tačno. Ja sam dobio neki sok. Sad ću ga probati. Wow, to je jako kiselo, ali sviđa mi se. Popit ću sve do kraja. Gotovo, Mari, sad ti. O da, konačno. Ja obožavam Skittles bombone. I žuta je moja omiljena boja. Ukus je divan. Ali ovako ću dugo jesti. Treba nešto smisliti. Tačno. Uz pomoć slamčice ću pojesti sve baš brzo. Gotovo, to je to. Oho, moj vrat se obojio. O, i kod vas isto. To je cool. Nova runda. Da vidimo ko je šta dobio. O, kod Eme je roza lizalica. Cool. Aha, Mike ima plavi tik-tak. A šta je kod Marie? Žuta Fanta. Sigurno je vrlo ukusna. Hej, a zašto ne mogu da je popijem? Pa to nije sok. To je žele. Ekstra. O, društvo, ovo je preukusno. Želim još. O, da. To je najlepše što sam ikad probala. Oduševljena sam. To je to. Sve sam pojela. Ko je sljedeći? O, Emma, hajde. O, da, jedva čekam da probam svoju lizalicu. Prelepa je. Evo, to će dugo trajati. Ja nigde ne žurim. Ne mogu više da je čekam. Probat ću svoj tik-tak. To baš osvežava. Sad imam ledeni dah. Znam kako da zaviklavam Emu. Poješću što više bombona i malo je osvežiti. Mike, zalepio mi se jezik za lizalicu. Šta da radim? Ups, ovo nisam očekivao. Hajde, vuci. Boli me. Još malo. Moj jadni jezik. Sad me boli. Ti si kriv za sve. O ne, a šta je sa mojom lizalicom? Neću to jesti. Oho, Emma, sad imaš roza lice. I kod vas se promenila boja. Baš ste smešni. Šta su vam spremili ovaj put? Wow, Emma ima roze štapiće Poki. Baš su lepi. Kod Maka je veliki žele meda i on izgleda cool. A kod Marije limun, jadna ona. Emma počinje. O da, jedva čekam da probam ovaj štapić. Sa ukusom jagode, oduševljena sam. Pogledajte kakvi očnjaci imam. Jesu smešni? O da, oduševljena sam, želim još. O da, predivno. Eto, sve sam pojela. Mike? Marie? Jao, više nikog nema. Dobro, sad ću probati ovaj limun. Plašim se. Hvala ti, Mike, na podršci. Ali šteta što mi neće pomoći. O, to je jako kiselo. Ne mogu više. Kako nećeš? Jedi. Dobro, smirite se. Sad ću sve pojesti. O, ne. Ne mogu. Jadna ona. Utrnulo mi je lice. Eto, završila sam. O, svaka čast. Znači, sad ja. O, da, moj mede je ekstra. Mnogo je ukusan. Mike, hoćeš? Ne može, neću ga deliti. Ovaj mede je samo moj. Sam ću ga pojesti. Hej, jel me čujete? Ajoj, mogu upravljati njima. Eto vam. Ej, to je bolelo. Mike, baš si bezobrazan. Sve sam pojeo, to je bilo cool. Sad su nam i ruke šarene. Ja, hoće li zauvek ostati roze? A ja žuta. Neću. Ne brinite. A vratili ste se kući. Sad je sve u redu. Prošli ste ovaj izazov. Čestitam. Nadam se da više nećete jesti bombone bez dozvole.
Zanimljivo koliko dugo mogu da se vrtim bez prestanka. Hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna. Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margot. Uzet ću Kit Kat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margot će se svidjeti. Ovako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe, mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta. Ovako izgleda pravo remek delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas. Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji deo. Pažljivo dižem. Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da ću od nje da počnem. Baš ukusno. A sad ću probati bajkinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. O, kakva je ovo čudna torta. Pa dobro, probat ću. Ukusniji nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa marshmallowom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sedimo? Treba da počinjemo. Moje tajne ukusne tople čokolade je u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margot. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margot poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa šta? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da mutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to marshmallowom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne dire rukama. A šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više marshmallowa. Ovako. A još ću dodati bombone. A još oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Oho, probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo marshmallova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada topla čokolada joj nije nešto. A za ovu čašu će mi biti potrebna slamčica. Ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. U mladosti nisam loše žonglirala. Ovog puta treba da spremite čips. Dobro, draga. A kako se on pravi? A vidjet ćemo ko će koga. Da, sunce moje. Šta da radim sa tim? Sve je lako, gledaj. Uzimaš krompir,
Čistiš ga, ovako, onda sečeš ovako, pališ šporet, sipaš ulje i stavljaš krompir. To je to. Ništa teško. Jasno. Pa, pazi se krompiru. Sad ću te brzo spremiti. Sipat ću što više ulja. Nemam vremena da čekam. Upalit ću šporet odmah na maksimum. Poklopac će mi trebati za zaštitu. Dobro, bacam krompir. Čuvaj se. Jao, izvini bako. Budi pažljiv, Andy. A vreme je da preokrenem svoj čips. Ja mislim da je ispalo super. To je običan čips. Moj čips će da bude stvarno predobar. Uzet ću lepinje. Pažljivo ću ih iseći. A sad ću preliti uljem. Bako je onako nećete moći da ponovite taj recept. Zagrevam ulje. I pržim isečene lepinje do rumenila. To je to. Najukusniji načos je spreman. Ostalo je da dodam sirni sos. Istopit ću sir i poliću načos sa njim. A zatim ću ga ukrasiti limetom i to je to. Remek delo. Ja ne bih tako rekla. Jao, Andy, tvoj čips. Jao, potpuno sam zaboravio na njih. Nadam se da Margo voli koricu. Sumnjam. Šta da radim? Znam, sirni prah će sve popraviti. Dodat ću što više. Da, sad treba dobro promešati. Jao. Izgleda da nije pomoglo. Dobro, nadam se da će se Margo svidjeti. Moj čips je gotov. Malo soli i ispašće veoma ukusno. Odlično. Oho. Kakav je ovo ugalj? Dobro, probat ću pačence. Fuj, kakav užas. Ne, ovo je nemoguće jesti. A ovaj čips izgleda ukusno. Jeste ukusan. Je li ovo sigurno čips? Dobro, probat ću malo. Ne, čudan ukus. Bakin čips je najbolji. Da, ja sam rekla. O, kečap će mi trebati. A vidjet ćemo ko od vas pravi najbolji špagete. Nema problema. Naravno, draga moja. Kada bi samo znao kako se spremaju te špagete. Dobro, sad ću sve shvatiti. Zašto ne ulaze? Pa hajde, ulazite. A šta ako probam sa ovim? Ulazite. Glupe špagete. Sada ću vam ja pokazati. Šta radiš to? Za početak treba da uključiš šporet. A vidiš? A onda tek da stavljaš špagete u vodu. Ovako, jesi razumeo? Da, bako, sad je sve jasno. Ajoj, vi sigurno nemate šanse. Prava pasta se pravi samostalno. Treba mi brašno. Sipam gomilu, pravim rupicu u centru. Onda uzimam jaje, pažljivo ga razbijam i mešam testo. Sad dodajem malo crne boje da bi moja pasta bila neobična. Sad testo treba da se pokrije folijom na neko vreme i da se čeka. Još malo. Da, to je to. Testo može da se vadi. Odlično. Sad ga treba razvaljati i seći. Ovako izgleda prava italijanska pasta. Sada treba skuvati špagete i pažljivo ih staviti na tanjir. Mislim da će se hobotnica dobro uklapati uz pastu. Ispržit ću je, stavit ću odozgo i gotovo. Što to radiš? Šta će ti toliko kečapa? Kečapa ne može biti previše. Jao, šta je ovo? Andy, šta radiš? Sad ove špagete neće da izlaze. Nema veze, sad ću ih izvaditi. Probat ću viljuškom. Mislim da špagete ne treba ovako da izgledaju. Pa zašto je tako teško spremati ih?
A šta ako uzmem gotove nudle umjesto špageta? Da, njih ću sigurno uspjeti da spremim. Samo treba sve zaliti vrućom vodom i sad čekati malo. To je to. Kupovne nudle, ozbiljno? Kakav užas. Završio sam. Cool. Hobotnica? Ozbiljno? Izgleda odvratno. Kako da je jedem? Fuj, gumene. Ne mogu ni pače da odgrizem. Fuj, odvratno. O, špageta sa kečapom izgleda ukusno. Probat ću. O, da, stvarno je ukusno. Nudle u kutiji. Zanimljivo. Nije loše, ali veoma ljuto. Goru mi usta. Cool, ličila sam na zmaja. Pobedio je Andy. Šta? Jesam ja pobedio, stvarno? To. Daj da ti popravim kapu. Bako, ne dirajte me. Završila sam da crtam, pogledajte. Hoću žele sa ukusom kole. Hoćete moći da ga napravite? Hajde, počnite. Treba mi kola. Otvorit ću je i popiti, jer mi treba samo flaša. Da, tako je. Obožavam kolu. Ups. A ne, Mike, a nemoj. Izvinite, ne mogu da držim to u sebi. Ups, malo sam preterao. Dešava se. Dakle, sipat ću u flašu bombone njorc. Super. Ostalo je dodati kukuruzni sirup. Baš je lep. Super. To je to. Flaša mi više ne treba. Mike, pazi. Odvratno. Ups, izvinite. Sada moram staviti poklopac i sve dobro promešati. Tako je. Mislim da je dovoljno. A sada stavim flašu. Ej, rekao sam stavim flašu. O ne, zalepio sam se. Ajoj, hajde. Kidaj se. Pao sam. Ne brinite, sve u redu. Otkinuo sam flašu. Konačno. Sad je stavljam u činiju sa ledom i čekam. Jao, taj žele izgleda čudno. A ja ću napraviti žele od meda. Jao, nema više meda. O, tačno. Idem u šumu po led. Tamo su moje drage pčelice. Kakav kostim. Zdravo, pčelice. Hoćete mi dati malo meda? Tišina, smirite se. Uzet ću samo malo. O, da, kako je lep. Odlično. Toliko će mi biti dovoljno. Ćao, čao. Eto, stigla sam. Pogledajte, donela sam med. O ne, koliko pčela. Sad ću skinuti lopaticom malo meda u flašu. O, kako slatko. A med je tako lep. Ne razumem, ko tako galami? Nema nikog. Jao, donela sam toliko pčela. Nisam primetila. Dobro, uzmite svoj med, ne treba mi više. Sad je sve u redu. Izvinjavam se. Dakle, napunila sam flašu medom. Zatvorit ću je i staviti u frižider. Ostalo je malo sačekati. Jao, sada ne sumnjam da ću ja pobediti. Ja ću uzeti kolu i napraviti žele pravo od nje. Sipat ću kolu u tiganj, a zatim dodati žele bombone sa ukusom kole, a posle ću sipati malo zlata. To će biti ne samo ukusno, već i jako lepo. Da, tako je. Sada treba sve dobro promešati, a zatim sipati sve u praznu flašu od kole. O, da. Kako lep žele mi je ispao. Oduševljena sam. Dakle, flaša je puna. Završila sam. To je super. Ne, Mike, to je užasno. Da, užasno. Užasno super. A sada treba to zalediti. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. Da, brzo će zalediti kolu. O, Mike, vidi kako čudo. Ne mogu da verujem.
O, zamalo da zaboravim na svoj žele. Eto, sve spremno. Može se probati. Odlično. Prvo ću probati ovo. Izgleda baš lepo. Aha. Wow, super! Kako slatko! Svidjelo mi se. A šta ovdje? Wow! Izgleda zanimljivo. Ne mogu da verujem. To je zlato? O, da! I ukus je super. Oduševljena sam. Pa ostalo je treće jelo. Wow! Unutra su bombone Njorc. Obožavam ih. Sad ću probati. Wow! Neverovatno. Baš mi se sviđa. Mike, ti si najbolji. Pobedio si. Što, ozbiljno? Cool. Pogledaj, šefa. Bako, ne smetajte mi. A sad mi se jedu palačinke, jel može? Hajde, spremite mi najlepše palačinke na svijetu. O, pa to je lako. Sad ću sipati na tiganj malo šarenog testa. Želim da napravim palačinke u obliku meda. Da, to će biti baš slatko. Odlično mi ide. Ha, kako slatko. Bako, ne dirajte. Došla mi ideja. Sad ću napraviti najlepšu palačinku. Emily i ja imamo kuće koje se zove Chloe. Tako da ću napraviti palačinku u obliku naše Chloe. To će biti jako lepo. Prvo treba nacrtati konturu, a zatim obojiti sve. Da, naranđasta boja najviše odgovara. Wow, odlično mi ide. Emily će biti oduševljena, siguran sam. Dodat ću malo roze boje i to je to. Ostalo je samo sve prevrnuti. Wow, divno. Bako, a gdje je nestala baka? Treba uzeti malo povrće iz moje bašte. A malo šargarepe. Aha, tako je. Odlično. Stigla sam, jeste me izgubili? Išla sam u baštu. Pogledajte, donela sam sveže povrće. Narendat ću povrće. Zatim dodati brašno. I jaja. Tako je. I naravno treba sveže mlijeko. Baš je zdravo. Ostalo je sve promešati i moje testo je spremno. Mogu ga sipati na tiganj. Imat ću zdrave palačinke. Da, ostalo je samo sve prevrnuti. Jel osjećaš miris? Da, odvratno. Stavljam sve na tanjir i ukrašavam jogurtom. O, da. I obavezno treba dodati zelenilo. Kako vam se sviđa? Jao, jadna Emily. Dakle, vreme je da serviram svoje male palačinke. Stavit ću ih u činiju. Zatim ću dodati malo džema od jagoda. O, da, baš je lep. Sipat ću ga u uši i to je to. Ja sam majstor. I ja. Emily, prijatno. Wow, sve palačinke su tako lepe. Želim da probam prvo ovo. Fuj, ne volim zelenilo. Šta? Je li to povrće? Fuj, odvratno. Neću to da jedem. Wow, ove palačinke izgledaju jako slatko. Baš mi se sviđaju. I ukus je super. Zadovoljna sam. Wow, pa to je naša kuća Chloe. Nevjerovatno. Da, ovo je najlepša palačinka. Oduševljena sam. Da, opet sam pobedio tu. Hvala, sestro. Ovog puta mi se jede burger. Jel može? Može. Fuj, šta je to? Mleveno meso. Odvratno. Neću da ga diram. Ali moram. Eto, pljeskavica je spremna. Ostalo je ispržiti. A sad mi treba lopatica. Bako, a vidi kako mogu. Ovo nisam planirao. Jo, moja pljeskavica je uništena. Znate, neću opet da pipam ovo mleveno meso. Imam drugu ideju. Napravit ću slatki burger. Da. Prvo ću namazati nutelu na lepinje. Tako je. To će biti jako ukusno. A sad mi treba punjenje. Uzet ću marshmallow.
A ja ću ugrejati svoje lepinjice. Tako je. Bako, sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte. Bravo, bravo. Ne zanima me. A sad ću napraviti pljeskavicu. Odlično. Ispržit ću je. Nešto sam se umorila. Ne smijem da spavam. Aha, prevrćem pljeskavicu. Jau, šta je to? Zar ne vidiš? Hoću da ispečem svoj marshmallow. Tako će biti lepši. Da, dodat ću još ove trake i to je to. Moj burger je spreman. Šefe, jeste vidjeli? Jao, kako je dobro što Emily ima profesionalnog šefa koji će nahraniti. Ja sam već napravila pljeskavice, a sad ću ispržiti slaninu. Odlično, vreme da sastavim burger. Prvo kečap, a zatim salata, pljeskavica, sir, povrće i naravno slanina. Ponovit ću to još nekoliko puta. Da, to će biti baš veliki burger. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam. Jau, kako velika porcija. Maj, šta ti je? Jau, tačno, vreme da sastavim svoj burger. Stavljam salatu, pljeskavicu, luk i obavezno slani krastavci. Obožavam ih. Zatim paradajz, sen i kečap. Eto, baka je završila. Jao, šef ima veći burger, ali moj je ukusniji. Jao, Mike, šta radiš? Bako, ne brini, sve pod kontrolom. Hoću da istopim bombone, to je to. Emily, možeš probati. Da, prijatno, draga. Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Jao, ne stavi mi u usta. Ali ukus je divan. Baš mi se svidalo. Idemo dalje. A šta je ovdje? Jao, sve je ispalo. To nije dobro. Šta je to? Ne mogu da verujem, to je slatki burger. Neverovatno. Sviđa mi se ova ideja. Marshmallow, žele bombone, Nutella. Nije loše, ali htjela sam nešto slano. Dakle, pobedio je šef. Hvala, Emily, baš mi je drago. Što? Tako mala lizalica? Tužno. Molly, a vidi kolika lizalica je kod mene. Što? Oho. Da, ja sam dobila najveću lizalicu. Ti si luzer. Što? Hej, prestanite da mi se smete. Ali moju lizalicu je zgodno staviti u usta. Da, baš je slatka. Jao, kako je zabavno igrati se sa štapićem. Hoću još. Dosadila si mi, eto ti. Pusti me. Jao, moj prst kako boli. Lizalica, dođi kod mene. Wow, kako je ukusna. Ne mogu da je zagrizem. Znam, razbit ću je. Eto ti. Da, tako je. Sad je mogu pojesti. Da, to je mnogo ukusno. Poješću svaki komad. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. A šta ja da radim sa njom? Čekić? Ne, uzet ću ovo. Da, ovaj čekić mi više odgovara. Eto ti. Jao, to je baš teško. I još jedan udarac. I još. Kad će se već razbiti. Još malo. I... konačno sam je razbila. Devojke, poslužite se. Baš ti hvala. To je mnogo ukusno. Da, oduševljena sam. Jao, kako mala ajkula. Preslatka je. Oho. A ovo je moja ajkula. Pogledaj, mnogo veća. Jao. Da, devojke. Kod mene je najveća ajkula.
Mnogo je zabavna. Hej, devojke, ja sam prva. Gledajte, sad ću je probati. O, da, mnogo je ukusna. To je bilo super. Hajde, sad ti. Okej, sad ću da je probam. Jao, zašto je tako gumena? Šta je ovo? Ne mogu da je zagrizem. Hajde. To je nemoguće. Šta da radim? Pomozi mi. Hajde da je pocepamo. I vuci. Još malo. Ups. Izvini, žao mi je. Sad ću probati taj repić. Wow, baš je lep. To je bolelo. Opa, slatkiš. Hej, daj mi da zagrizem. Ne može. To je moja ajkula. Hvala što si je podigla. Šta gledaš? Sad je tvoj red. Znam, ali prvo moram iseći svoju ajkulu. Treba se pripremiti. Da, sad sam kao pravi ninja. Gledajte. Oho. Kija! O, da, uspelo je. Treba iseći svu ajkulu. Odlično mi ide. Još malo i gotovo. Sad mi trebaju lopatice. Bacit ću sve ove komade u vazduh. A zatim uhvatiti ih ustima. Gledajte, to će biti baš moćno. O, da, tačan pogodak. I još jedan, i još. Da, svaka mi čast. Wow, nevjerovatno. Hvala, devojke. Bravo. Hvala još jednom. To su nudle. Joj, ljute nudle. Da, ja sam imala manje sreće. Ali ne najmanje. Oj, devojke, plašim se da jedem to. Izgoreću, umreću. Hajde, ti počinješ. Što, ja? Ali ne želim da jedem to. Okej, probat ću malo. To nije loše. Ili jeste. Pušim se. Prošlo je. Dobro je. Sad ti. Ja? Ne. Molim vas. Čekaj, vatrogasna inspekcija je tu. Hajde, sad možeš da jedeš. Dobro, hvala ti. Spremna sam da pojedem to. Ali budi tu. Budi spremna da me ugasiš. Za sad je sve u redu. O, ne. Seća vatru. Kako olakšanje. Hvala, baš si na vreme. Sad ti. Okej, sad se ne plašim da jedem to. Spremna sam. Uradit ću to. Hej, poranila si. Nisam još ni počela. Morala sam da proverim da li to radi. Okej, nemoj više to raditi. Aha, vidim sve. Nemoj me polivati napred. Dobro, počinjem da jedem ljute nudle. O, da, moram se ubrzati. Da, odlično mi ide. Jao, ne mogu više. Sad ću izgoreti. Hitno, treba mi voda. Čekam pravo vreme. Voda, kažem, treba mi voda. Jao, ti si kao zmaj. Mislim da je pravo vreme. Ma ne, rano je još. Gorim. Prošlo je. Joj. Baš ti hvala. Bilo mi je drago da pomognem. Bravo. Da, bila si odlična. Hvala, devojke. Što? Tako mala žvaka Huba Buba?
To je baš tužno. Jao. Da, kod mene je srednja žvaka, zadovoljna sam. Ojoj. Da, ja sam imala najviše sreće. Pogledajte kolika mi je žvaka. Ajoj, kakva mrva. Nemoj da pukneš. To nije smešno. Neka je moja žvaka najmanja, ali sigurno će biti najukusnija. Sad ću je probati. Jedva čekam. Divna je. Naduvat ću balon. Gledajte. Šta? Balon? Ne vidim ga. Sad čekaj. Pogledaj sad. Sad vidim. Ajoj, to je presmešno. Samo kroz lupu i može da se vidi. Tako je mali. Okej, sad ću ti pokazati moj balon. Biće mnogo veći. O da, ova žvaka je prelepa. Spremna sam da napravim balon. I eto ga. Kako ti se čini? Nije loše. Oho. Gledajte sad vi moj balon. To još sigurno niste vidjeli. Jao, koliko žvake. Bili ste u pravu. Baš je ukusna. Treba pojesti svu žvaku i tek onda duvati balon. Da, odlično mi ide. Ne smem da se zaustavljam. Ješću na puno različitih načina. Mogu pojesti ovako. A zatim ovako. Jao, blago meni. To mi nikad neće dosaditi. Poslednji komad i gotovo. Spremna sam da pravim balon. Gledajte koliki će biti. Jao, prevelik je. Plašim se. Ups. Imaš li ideja? Mamice! Druže, jesi li ti odavno ovde? Jao, izgleda da jesi. Enid, pogledaj koga ja vidim. Zdravo, kuco. Kako si? Kako je sladak? Šta su to one smislile? Nešto se šuškaju. Ti odvrati pažnju čuvaru, a ja ću pokušati da pobegnem. Dobro, jasno. Znam, imam ideju. Hej, gospodine čuvaru! Pogledajte kako je nama zabavno ovde! Šta? Kako zabavno! Enid pleše sa kostorom. Ne mogu. Jako smešno. Moje činije sa kolačima. Ono što se brzo podiglo može slobodno da se jede. Odlična ideja, Enid. Hej, prijatelju. Voliš li da grickaš kocke, jeli? Imam poklon za tebe. Jedi. Kako je sladak! Odlično, svaka čast, Wednesday! Sada možemo skinuti bravu. Da, odlično. Super, baci kocku! Odlično, skupio sam sve kolače. Ej, gde ste to krenule? Kolači, dobro, posle ću podići. Imamo uzbunu. Moramo hitno da uhvatimo kriminalce. Čekajte, ipak moram pojesti malo. O da, sad sam spreman da hvatam ih. Stanite! Jao, bežimo brže! Stani, osjećam da je ovde neka zamka. Sad ću proveriti. Da, sve jasno. Ispred nas su laseri. Oho, svašta. Wednesday, mogu li ja? Ne boj se, u tome sam majstor. Let's go! Jao, još malo. Da, uskoro sam stigla. Jao, koliko ih ima ovde? Eto, stigla sam, svaka mi čast. Bolje da požurimo.
A vidi, evo i mape. Wednesday, molim te, hajde da odemo u trpezariju, gladna sam. Super, hvala. Ajma vas! Nema veze, sad ću brzo proći lasere i uhvatiti vas. A, ko je uključio alarm? O, pa to sam ja. Da, tako je mnogo bolje. Izgleda da smo se otkačile od čuvara. Moramo da podupremo vrata da ne uđe za nama. Gotovo? Čekaj, a šta to tako lepo miriše? Wednesday! Pronašla sam tanjir sa kašom. A moći ću da se zasladim? Šta? Uj, kako je odvratno! Ova kaša je suva i uopšte nije ukusna. Ne, povraća mi se. Možda da se provučemo kroz ventilaciju, jeli? Moramo nekako da je otvorimo. U šerpi nema ništa. Ali sam zato pronašla nož. A to je baš ono što nam treba. Enid, vidi šta sam smislila. Jesi li spremna za bekstvo? Hajde, vreme je da bežimo iz ove kutije. Šta da radimo? Čuvar nas je pronašao. Hajde da se sakrijemo. Ja ću se sakriti ovde. Bravo, Wednesday. A ja idem ovde. Evo me! Gde su nestale? Čuo sam da su upravo bile ovde. Kako odvratan čaj. Fuj. Šta je to? Sir od kartona. Odvratno. Ništa nisu ostavili jadnom čuvaru. Da li je otišao? Izgleda da jeste. Jao, Enid, na šta to ličiš? Da, to je zaista smešno. Ovo mogu pojesti? Ukusno. Dakle, sada imam snage i spremna sam da bežim na kraj sveta. Hajde, požuri. Čuvar se može vratiti u svakom trenutku. Ulazi. Koliko ovdje ima pahučine? Uj, to je jako gadno. Izgleda da niko nikad nije bežao iz zatvora kroz ventilaciju. A mi smo prvi. Kad ćemo već stići do izlaza? Ne mogu više da puzim. Umorila sam se. Pauk! U pomoć! Jesi se uplašila pauka? Stvarno? Vidi kako je sladak. Hajde napred, Enid. Da, vidim izlaz. Samo što to ne izlaz iz zatvora, već obična tetana. Mislim da moramo da idemo tamo. Wednesday, vidi kako je super ovde. Jel mi se čini? Ili ovo naš čuvar? Baš je smešan. Ja sam tako jak. Sad ću da udarim. Spremna sam. Udarac. Ups. To je bilo baš moćno. Mogu da vežbam malo? Wednesday, vidi kako mogu. Ja sam mnogo jaka. Da. Obožavam sport. A sad je vreme da podignem ovo. Da, ja sam pravi huk. What? Jo, Enid, mi ovdje zapravo bežimo iz zatvora ako si zaboravila. Daj da ti pomognem. A ovo je dobra ideja. Šta si smislila? Pazi se. Hajde da probimo taj zid. Da, hajde i idemo! Ups! Uspeli smo, svaka čast. Da? Čekaj, šta je ovo? Toalet? Bežati kroz kanalizaciju definitivno nije najbolja ideja. Odvratno, fuj! Moram zatvoriti to. Pogledaj gore. Da, a možda da pokušamo da se popnemo gore? Hajde, Wednesday. Ja ću ti pomoći da se popneš tamo. Siguran sam da su negde blizu. Jeste li vidjeli ovu sliku? Da, to sam ja. Nekada davno. Ali mogu se prisetiti mladosti.
čekajte! Mislim da znam gdje da tražim Wednesdayanid. Da, pobegle su kroz rupu u zidu. Evo vas! Nećete pobeći od mene! Ajoj! Eto ti! Uključite svjetlo! Svaka ti čast, Enid. Hajmo. Ne vidim ništa, stanite! Svakako ću vas uhvatiti, gdje ste? Već smo sasvim blizu. Da. Ovo je soba čuvara. Odakle nas posmatra putem kamera. Kako smešan s ovom kantom za smeće na glavi. Vidi, to moja slika. Na njoj sam tako nesrećna. Vidi, ovo je njihova uniforma. Hajde da se presvučemo da nas niko ne provali. Ajde. Lepo ti stoji. Hvala. Vidi, Wednesday, sad sam ja čuvar i sve kontrolišem u ovom zatvoru. Hajde, čuvaru, dok nas nije uhvatio pravi čuvar. Hej, zašto su ova vrata zaključena? Kako da ih otvorimo? Ključ bi trebalo da bude negde u blizini. Traži ga. Da li ste ga možda vidjeli, jeli? Nikad nećemo izaći odavde. Našla sam ga. Ozbiljno? Svaka ti čast, najbolja si. Spašene smo. Bežimo na krov. Ovdje je helikopter. Ovo je najbolji plan bekstva od svih koje znam. Stanite! Ne! Ojoj! Wednesday vidi, a mi pohlećemo. Zbogom, čuvaru. Da, ne zamerite nam. Ćao, čao. Ne! To nije fair! Tako sam gladna. Ali gde je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Ovo? Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boje. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno.
Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. Da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. Da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. Ne, sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. Da, fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to.
Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona Molly. Svidjet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa farom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus.